Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo mimoza salatu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, skuvat ćemo sastojke koje prvo moramo da skuvamo. To su 4 krompira, njih dobro operemo i kuvamo sa sve ljuskom, 4 šargarepe, njih ćemo očistiti i kuvati zasebno i 7 komada jaja. Sada to sve nosimo na kuvanje. Dok nam se povrće i jaja kuvaju, za to vreme ću ja 2 glavice crnog luka iseckati sitno. I kada smo iseckali ovako sitno crni luk, 2 glavice, dodat ćemo 1 kašičicu soli, dodat ću 1 kašičicu malo šećera, 2 supene kašike sirćeta i 100 ml hladne vode. To ćemo sada sve promešati i ostaviti da nam se luk marinira dok se povrće i jaja ne skuvaju i ne ohlade. I evo, povrće i jaja su nam se skuvala, znači bitno je samo da sve bude dobro hladno. Luk ćemo još ostaviti da se marinira i sada ćemo na krupno rende izrendati krompir. Kada smo izrendali krompir, sad ćemo izrendati i šargarepu isto na ovo krupnije rende. Kada smo izrendali šargarepu, sada ću luk staviti u cediljku da se fino procedi. Sada ćemo izrendati 300 g šunke na krupnije rende. 300 g kačkavalja izrendat ćemo na sitnije rende. Sad što nam je preostalo, kuvana jaja, odvojit ćemo belanca od žumanaca. I tako ćemo sad sva jaja uraditi. E sad kad smo odvojili belanca od žumanaca, belanca rendamo isto ovako na krupno rende. I žumanca izrendamo na sitnije rende. I sad kad smo pripremili sve namirnice, uzela sam jedan veći tanjir, kalup za torte, razmere je 24 cm je prečnik i acetatnu foliju sam stavila iznutra koja će dati lep oblik našoj mimozi salati kada budemo slagali. Acetatnu foliju sam zakačila odozgo sa ovom spajalicom i sada možemo da krenemo da ređemo namirnice. Prvo stavljamo rendani krompir. Kada smo sipali krompir, rasporedimo ga svuda po dnu tanjira. Kada smo ovako lepo rasporedili dole krompir, ja ću ga sada dodatno utapkati sa čašom. Vi možete koristiti i kašiku. Znači da pritisnemo da se svuda ravnomerno pritisne i da svuda bude izjednačen. Kada smo ovako utapkali i rasporedili svuda krompir, posolit ćemo. Dodat ćemo i bibera. Kad smo posolili i pobiberili, namazat ćemo majonez i razmazat ćemo sa kašikom. Sljedeće što stavljamo je rendana šunka. I rasporedit ćemo je preko krompira. I šunku ćemo ovako pritisnuti sa čašom. Idemo sa tankim slojem majoneza i razmažemo kašikom. Sada dodajemo marinirani luk i njega ćemo rasporediti po površini ravnomerno. I dodajemo majonez u tankom sloju. Sada dodajemo rendanu šargarepu. Istu šargarepu rasporedimo svuda ravnomerno. Kada smo rasporedili šargarepu, dodajemo soli, dodajemo odozgo bibera
i utapkamo sa čašom. Dodajemo majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. Sada odozgo stavljamo sitno rendani kačkavalj i njega rasporedimo lepo svuda po celoj površini. Malo rendani kačkavalj pritisnemo sa čašom, majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. Sada sledeće što radimo, stavljamo žumanca. Ravnomerno ih rasporedimo. Kada smo rasporedili rendana žumanca, posolimo ih, pobiberimo i utapkamo lagano sa čašom. Opet majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. I sad završni sloj stavljamo odozgo rendana belanca i njih rasporedimo odozgo po celoj površini. I kad smo rasporedili belanca, opet postolimo, stavimo bibera i majonez i premažemo sve to sa kašikom. I sada radimo dekoraciju salate. Sitno ću iseckati svežu mirođiju. Pored mirođije za dekoraciju nam je potrebno i skuvana žumanca. Ovdje ima 8 komada i sitno ću ih izrendati. Sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo što ćemo raditi, sitno seckanu mirođiju posućemo uz ovako ivicu salate. I tako sve u krug. Sada ćemo u tankom sloju posuti okolo mirođije i žumance. I kad smo posuli žumance, na sredinu stavljamo svežu mirođiju. I sad ovako na svežu mirođiju stavimo samo pomalo žumanceta da ispadne kao pravi cvet mimoze. I sad ovako pripremljenu salatu nosimo u frižider da se dobro ohladi jedno 2 do 3 sata. I evo posle 3 sata kad je ostojala naša mimoza salata u frižideru, sad ćemo skinuti kalup, sad ćemo skinuti acetatnu foliju. Ovako polako. Evo naša mimoza salata je spremna za posluženje. Možete je poslužiti kao predilo ili kao salatu uz pečenje. Videli ste, veoma brzo i lako se priprema. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar, prijavite se na moj kanal, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu predivnu mimoza salatu. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo rusku salatu. Idemo! Prvo što ću raditi, 3 oprana krompira sa sve ljuskom stavit ću u šerpu gde sam sipala vodu i jednu srednju šargarepu i nosim na kuvanje dok ne bude gotovo. Dok se krompir i šargarepa kuvaju, za to vreme ću u jednu šerpicu skuvati 6 jaja. Krompir i šargarepa su skuvani i nosim na hlađenje. I evo i jaja su se skuvala, od momenta kada su proključala kuvala sam ih 10 minuta i sada ću njih ostaviti da se prohlade i da ih oljuštim.
Sada ću jednu grill tavu premazati sa malo ulja i sačekati da se ulje dobro zagreje. I sad kad se ulje zagrejalo, 300 g pilećeg filea, pustit ću da se lepo zapeče i sa jedne i sa druge strane i okretat ćemo dok ne bude gotovo. Sada piletinu okrećem na drugu stranu i nastavljam da pržim dok ne bude gotovo. I evo, piletina nam se propržila i sada ću nju odložiti na tanjer i sačekati da se malo prohladi, pa ću je iseckati. Dok čekam da se piletina prohladi, za to vreme ću 300 g šunke iseckati na sitnije komadiće. Kada sam iseckala ovako šunku, sada ću 7 krastavčića iseckati takođe na ovakve kockice. Iseckala sam krastavce i sada ću iseckati piletinu. Kada sam iseckala piletinu, sada ću iseckati kuvana jaja. I kad sam iseckala jaja, ostalo mi još da iseckam krompir i šargarepu. Isto sečem na sitne kockice. I kada smo ovako pripremili sve sastojke, sada ćemo sve da ređemo u činiju. Prvo stavljam seckanu i proprženu piletinu, zatim dodajem krompir, dodajem kuvana jaja i dodat ću šargarepu. I to ću sada sve začiniti. Stavit ću kašičicu soli i stavit ću malo bibera, to stavljate po ukusu. I to ću sada sve lepo promešati. Pazite samo da ne zgnječite krompir i šargarepu sa jajima. Sada dodajem seckanu šunku, dodajem krastavac i dodajem 200 g kuvanog graška. I sada ću to sve polako promešati. I sada u salatu dodajem majonez, jedno 300 g, pa ću promešati. Prebacila sam salatu u veću šerpu da bi mogla ovako lakše da promešam. I sad ćemo to lagano promešati da nam se ne izdrobi krompir i šargarepa. Ja u principu volim kada se oni fino osete, kada se uzme zaloga i da se lepo to zagrize. I sada ću lagano to sve promešati i sjediniti. Kad sam dodala majonez, sada ću odrediti kiselost ruske salate. Za to mi je potrebno limun. Iscedit ću pola limuna. I ovako isceđen sok dodat ću u salatu. Dodat ću i vodicu u kojoj je stajao krastavac, ona je kisela. Dodat ću 2 supene kašike i promešat ću. I onda ću probati da li mi odgovara kiselost. I ovako pripremljenu salatu sipat ću u jednu činiju. I sada ćemo dekorisati rusku salatu. Jedno kuvano jaje iseći ću ovako sa ovim rezaljkom. I uzet ću jaje i odvojiti i dekorisati odozgo. I tako ću poređati u krug. I kada smo zdekorisali sa jajima, sada ću uzeti sveže listove peršuna i ovako poređati između ili kako god već vi želite i
naša salata je gotova i spremna za posluženje. I evo, naša ruska salata je gotova, savršenog je ukusa, slaže se uz pečenja, uz razna mesa, neizostavna je na slavskoj trpezi, za Božić, za novogodišnje praznike. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu kraljicu salata, rusku salatu. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo Tiffany salatu. Idemo! Prvo što ću raditi, propržit ću 100 g listića badema. Uključit ću ringlu na srednju temperaturu. Bademe mešajte i pazite da vam ne izgore. I evo, bukvalno posle par minuta, čim listići badema ovako potamne, odmah ih prebacite u tanjir ili u činiju, nemojte ih ostaviti u tiganju jer će nastaviti dalje da se prže i mogu da vam izgore. Kada sam ispržila badem, sada ću 2 pileća filea iseći na tanke trakice i na male komadiće. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Kada sam isekla piletinu, u tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sad ću spustiti piletinu da se prži. Sada ću u piletinu dodati začine, dodat ću pola kašičice karija i dodat ću kašičicu soli. Sve ću to promešati i nastaviti da pržim na srednjoj temperaturi, pazeći da ne prepržim belo meso, jer hoću da mi ostane sočno. Piletina je gotova, dalje više neću pržiti jer hoću da mi ostane ovako fino sočna. Piletinu ću sipati u činiju, ovako kroz cediljku, da se procedi od svog soka. Kad sam propržila piletinu, sada ću skuvati 6 komada jaja. I evo, jaja su se skuvala i sada ću sačekati da se prohlade, pa ćemo ih oljuštiti. Evo, jaja su se prohladila i oljuštila sam ih i sada ću prvo izrandati 400 g kačkavalja na ovo krupnije rende. I kad sam izrandala kačkavalj, odmah ću na isto krupnije rende izrandati jaje. Izrandala sam jaja, pripremila sam sve sastojke i idemo da ređamo salatu. Sljedeće što ću raditi, na jedan veći tanjir stavit ću kalup za torte, a u taj kalup ću staviti acetatnu foliju. Obložite koliki je kalup za torte i zakačite sa spajalicom. Prvo na dno tanjira stavit ću malo majoneza. Zatim po dnu raspoređujem prženu piletinu. Zatim preko piletine nanosim majonez. Zatim odozgo ređam rendani kačkavalj. I sada na kačkavalj opet idem red sloja majoneza. Potom stavljamo odozgo badem. Potom na badem stavljam rendana jaja. Zatim ću jaja posoliti. Posolite prema vašem ukusu. I odozgo stavljamo majonez.
Kada smo ovako poređali salatu, sada ću iseći grožđe. Prepolovit ću ovako na pola. Ako ima koštica unutra, samo ovako izvadite sa nožićem i tako odradite onoliko grožđa koliko vam treba da prekrijete odozgo salatu. I na kraju radimo dekoraciju. Kada smo ovako očistili grožđe, uzmemo i polutke ove ovako stavljamo sve u zivicu i ređamo tako sve u krug. I evo sad na kraju završavam sa dekoracijom. I ovako dekorisanu salatu nosim u frižider da se dobro ohladi i najbolje da vam odstoji preko noći. I evo salata mi je odstojala preko noći u frižideru. Sada ću skinuti foliju, sklonit ću kalup i skinut ću acetatnu foliju i onda ćemo poslužiti našu predivnu salatu. Sada ću iseći salatu da vidimo kako je ona ispala. I evo, poslužili smo našu salatu. Sada ćemo vidjeti kako ona izgleda. Vidjeli ste kako se veoma lako, brzo i jednostavno priprema. Nadam se da će ukrasiti vašu prazničnu trpezu i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu Tiffany salatu. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svečanu salatu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, pripremit ćemo sve sastojke i iseckat ćemo koji su nama potrebni za ovu salatu. Ovdje imam 200 g belog mesa koje sam već skuvala i njega ću iseckati na manje komade. I kada smo iseckali belo meso, sada ću jedan sveži krastavac koji sam prethodno oprala iseckati na što sitnije kockice. Kada smo iseckali krastavac, 4 kuvana jaja izrndat ću na krupnije rende. Izrndali smo jaja i sada prelazimo na kačkavalj. I na kraju 200 g kačkavalja izrndat ću na sitnije rende. I sada ćemo krenuti da ređamo sastojke. Na jedan veći tanjir stavimo prvo dole na dno kuvanu piletinu. Ovako rasporedimo u krug. Malo pritisnete sa viljuškom i posolite. Onda uzimamo majonez i nanesemo u tankom sloju. Sljedeće stavljamo rendana jaja. Rendana jaja poređamo odozgo preko piletine. Malo ovako sa viljuškom i pritisnete i doterate ovo sa strane što je pobjegla jaja.
i sada ću i njih posoliti. I nanosimo majonez u tankom sloju. Sad odozgo stavljamo sitno seckani sveži krastavac. I sad ovako poređen krastavac pritisnut ćemo, a sa strane ovako sa viljuškom mu nećete dati dalje da se širi, a sredinu ćemo pritisnuti i doterati oblik. I sada preko krastavca opet nanosimo majonez u tankom sloju. I sada na kraju stavljamo rendani kačkavalj. I evo, kačkavaljem smo prekrili našu salatu i sada prelazimo na dekoraciju. Za dekoraciju ćemo koristiti čeri paradajz, šargarepu, rotkvu i kelerabu. Prvo ćemo uzeti rotkvu i krenuti da je ljuštimo u krug kao kada ljuštite jabuku. Ovdje već imam pripremljenu vrelu vodu i što duže možete da pravite krug, da napravimo lepe ružice. Ako vam se prekine, nema veze, nastavite dalje i isečete evo ovako i stavimo u vrelu vodu. Sad ćemo tako uraditi sa kelerabom. Isto kao kada ljuštimo jabuku. Evo ovako. Vrela voda nam je potrebna, evo koliko god ono to dopušta, vrela voda nam je potrebna da bi omekšalo povrće, da možemo lakše da ga savijamo. Sada idemo da gulimo šargarepu, birajte ovako veću i širu da bi vam bilo lakše da je zarežete. Ona je tvrđa, pa onda moramo da idemo i polako. I sad kad smo isekli povrće, ostavite ovako ove trakice da odstoje u vrućoj vodi dok ne omekšaju. I evo, posle par minuta trakice od povrća su omekšale. I sada ćemo ih izvaditi i napraviti ružice. Evo ovako uzmete i polako uvijate i pravite ružice i dobijate prelepu dekoraciju. Ovako postavite dole na dasku da vam bude lakše i samo uvijate i dobijete ovako simpatične ružice. I sad kad smo napravili ružice, sad ćemo dekorisati salatu. Odozgo ću da stavimo ovu od šargarepe i onda ređemo ovako u krug ružice. Malo se igrajte i prepustite mašti na volju. I ovako kad smo poređali ružice, sada ćemo između staviti listove peršuna i kada to uradimo, onda ćemo krenuti da seckamo čeri paradajz. I sada ćemo iseckati čeri paradajz, birajte malo da bude krupniji i ovako secite na deblje krugove. I tako ćemo sad iseći otprilike koliko vam treba u krug oko salate. I kada smo isekli paradajz, sada samo na kraju ovako uz rub tanjira dekorišete. I tako sve idemo u krug.
I evo, naša salata je gotova, spremna je za posluženje. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a dobit ćete nešto ovako izuzetno fantastično. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu svečanu salatu. Prijatno!